Pomaže Bog, dobri ljudi, danas je nedelja, 2. oktobar. Danas sam imao ludu sreću. Mogao sam da poginem i to samo zbog toga, zato što mi možemo kupiti ovde u ortopedskim kućama zaista kolica loše kvaliteta. Evo, pogledajte odakle je ispao ovaj točak. Evo. I pretpostavljam da je se to desilo zbog toga, zato što mi osobe sa invaliditetom uđemo elektromotornim kolicima u kupatilo i pređemo ili na stolicu ili na toaletnu dasku od WC šolje i tu na WC šolje se kupamo i tuširamo. Ali najgore od svega toga što bi trebao neko da izveze kolica elektromotorna van kupatila dok je kupatilo suvo, pa onda da se okupate i onda da vam neko doveze kolica i da pređete na kolica, da jednostavno ne bi dolazilo do tog rđanja i da, eto, da vam se ne desi da točak otpadne. Nažalost, mi nemamo novca da kupimo kvalitetnije kolica. Kvalitetnije kolica se kreću od 5.000 evra do 30.000 evra. Nažalost, mi nismo tu u mogućnosti da priuštimo, a i najbolje bi bilo kad bi čovjek mogao da ima kolica na daljinski upravljač, uđe u kupatilo, sedne na WC šolju ili na tu stolicu za tuširanje i onda kad završi to tuširanje preko daljinskog uveze kolica u kupatilo. Ali o tome mi možemo samo da sanjamo. Ovaj video isto snimljam da i druge osobe sa invaliditetom koje koriste elektromotorna kolica budu veoma pažljiva, iako im se desi da se točak pomera levo, desno ili da vam nešto krcka u ležajima, obavezno se pozovite servis da vam to što pre regulišu, da ne bi došlo do ispadanja kolica. Ja ću ovaj datum, 2. oktobar, morati da u daljem životu obeležavam kao srećni dan i da se zahvaljujem Bogu što sam ostao živ. Eto, to je to, ljudi, da vidite kako osobe sa invaliditetom u Srbiji mogu da nastradaju, ni krive ni dužne. I zamislite da mi se ovako nešto desilo na ulici. Prvo, mogao sam da udarim glavom o asfalt i da na licu mesta poginem. A i da se desilo na ulici, da sam ispao iz kolica i da, na primer, osoba sa invaliditetom pri sebi nema mobilni telefon i jednostavno nema novca, ne bih mogao da pozovem nikog u pomoć, a da čovek ima novca i da preživi pad, onda bi morao da pozove kombi vozilo, da plati prevoz do kuće i da plati prevoz elektromotornih invalidskih kolica, da plati isto kombi prevoz, da se ta elektromotorna kolica odvezu da se servisiraju. Eto, toliko, ljudi. I onda kad kažu da je položaj osoba sa invaliditetom u Srbiji dobar, da nam ništa ne fali, eto, i tekako nam fali. Želim vam svako dobro. Pa ako neko želi da donira elektromotorna kolica nova, da ne bi mi se dešavalo ovo što mi se danas desilo, voleo bih da mi se javite, pa ako hoće neko da pomogne ili da mi pomogne da platim popravku, bio bih vam zahvalan. Možete mi se javiti i na YouTube kanala, možete i na telefon 064-162-5580 ili na moj mail jokicbranko1@gmail.com. Bio bih vam veoma zahvalan ako biste mogli da mi pomognete. Postavit ću i tekući račun u opisu ovog videa, pa ko želi da mi uplati neka novčana sredstva, bio bih mu večno zahvalan. Toliko, ljudi, od mene. Evo, to su ta elektromotorna kolica. Iskreno vam kažem, nije mi bilo svejedno, baš sam se uplašio.
Pozdrav, dobri ljudi, pa se čujemo i vidimo narednih dana.